Ali mene baš zanima jer ti si jako blizak u ovoj materiji i celoj ovoj priči. E pa ovako, znaš kako, od samog početka svi znamo da Miljana i Zola najviše vole reality. I od samog ulaska Zolinog ovde, većina ga nije prihvatila. Što se nije dešavalo prethodne sezone i u Petici kad sam ja bio tu. To je njemu prvi onaj, da kažemo, bug bio u glavi što se tiče ove sezone reality. Kako je tu vrištao. Sad, ko je njega dobro pratio šta radi i ko je slušao kako on ima izlaganje ovdje i pre nego što su se pomirili, baš taj dan kad su se pomirili, on je rekao da je pokušao da preskoči preko kaveza, da izađe kroz diskoteku, da prođe kroz ekonomsku i da nije mogao i da se posle toga pomirio s Miljanom. Znači, to ti je konkretan odgovor da je kupovao mir sa Miljanom. Ne znam da li je bilo potrebe uopšte. Pa slušam jako. Tako da, ja sam to komentarisao. Sam se udari u glavu, pa mi vrati kada. Tako da, ja sam to komentarisao. Tiše. Da, Milana još tada je hteo da izađe da ucenjuje sam, a onda se verovatno pomirio sa mnom zarad toga da bi ja izašla sa njim i da bi pre dobio ono što je mislio da postoji mogućnost da dobije. Zato je i Šanu i Pavu pričao, video je da nas pet kamera snima, da bi čuo ko treba da čuje i o svadbi, i o detetu, i o psu, i o apartmanu. Znači, ciljano i svesno, zarad ličnog interesa, tako je. I Miljana i Zola vole da bude u temi. Ja mislim da je prekretnica Zoli da ode bila ta Elitovizija, gde nisu dobili ni jednu nagradu, tad su oni bojkotovali, izašli su onako... Ne, nije istina, uopšte nisu upućeni. Mislim da je to bilo prvo, a drugo je bila kad je bila podela onih paketića, kad je došao s nekom Nutelom, hteo da pravi ovde neki geg šta je hteo da radi, i kad ga je Darko rekao ono, prvo da ja završim što imam, pa poslije ako imam vreme. Mislim da je to bilo onako da je video da već to nije zanimljivo nikome, da ta priča više ne pije vodu, da mora nešto drugo, a jednostavno Miljana znamo kako bi se ponašala ovdje, da je bio tu matiran i zbog toga je odlučio da ode. Tako da mislim da tu nemaju veze pare, on ima honorar dobar, mislim da te ucene, svi znamo da niko ne može ucenjuje nikog, možda tražiš nešto da zahtevaš, dobiješ ili ne, prihvatiš ili ne, tako da te ucene ili te budalaštine, to su meni gluposti. Mislim, ti kao izlaziš sa nekom namerom da nekog ucenjuješ to... I vučeš Miljanu. I još vučeš i Miljanu, da. Tako da mislim da je neko čak rekao ovde kad je došao da je Zola i čak nagovarao Miljanu da ode. Tako neko nešto rekao, ja mislim, kad je dolazi. Da li neko od voditelja ili neko pitanje nešto tako došao. Tako da mislim da generalno Zola nije mogao, iako je rekao da može da izađe na kraj, da je psihički najjači, da će izgurati to sve sa Miljanom, da nije mogao da izgura i da je ušao u tu vezu s njom, da je video da ne može to da izdrži i da je zato pobegao. Te ucene i te budalaštine, to su gluposti. Tako da mislim da je to bilo i očekivano da će se desiti, da će otići, ili on je to pričao non stop. Dobrofora APP. Da, ako prođe, prođe, da. Ali mislim da je to čista budalaština, još ako je ta neka priča tih 100.000 eura što je tražio, mislim, budalaština, mislim, ima toliko ljudi kod potencijala, može ubaciti ljude ovde na probu. Posle pisma velikog šefa odlazi u Odabrane, čak ga je i Šaš išao tamo. Ja sam mu prvi put rekla kada je otišao, kako to radiš, rekao je, ja sam svoje uzeo što sam trebao i onako sam 12 nedelja tu. To je on meni pričao i dok smo bili, kad si ti otišao iz izolacije. On je ostao u rehabilitaciji da spava. Preko zida smo pričali. Gledoci su mogli da čuju, ako su gledali stream. Da je on meni i tada rekao, boli me k, mogu da spavam koliko hoću, mogu da radim šta hoću, ja sam dužan 12 nedelja da budem tu i ja u Fider Zen, ako se ne prihvate moji uslovi. To je on i meni pričao. Mislim opet da je to najveći problem što on ove sezone stvarno nije bio prihvaćen tako kao što je bio i u Petici i u Šestici, ono kad sam ja bio tu gde su ga svi nekako gotivili, imao je te neke zanimljive. Sad je ono vrištanje, skakanje, to stvarno nikome ove sezone nije zanimljivo i čak to niko ništa i ovde ne radi. Redko ko stvarno skače ovdje i vrišti, tako da mislim da je to bilo ta... Dobro, fascinirao je evo Šana. A Šana i Pabla, mislim, to... Pogotovo Šana, kome je to zanimljivo, mislim, stvarno... Samo njemu i možda bude zanimljivo. Tako da, to su onako neke stvari, ili on je navikao da bude u priči, da bude u toj nekoj temi. I kad je vidio sada da to baš ne ide tako kako je on mislio, mislim da se zato povukao, mislim da je zato doneo tu odluku. Čak i matori, tebi on rekao da si dočekala... On je tebi čak nešto rekao da si dočekala da budeš tema, je li tako nešto prokomentarisao? U tom nekom fazonu... Kad je došao ovdje, da, onda rekao je kao u fazonu, da, to nešto kao. Tako je nešto nabacio. Kad su se svađali u svađi, da. Tako je u svađi, znači generalno... Ja sam njemu rekla, surovo sam mu rekla u fazonu, znaš šta, ti si sad došao ono bez Miljane, šta god uradiš, tebi je jedino ono za Miljanu ono vezano, razumeš? A onda je on meni odgovorio na to, pa eto kao i ti. Tako je, dočekala si nešto u fazonu i ti da budeš tema u realitiju, tako nešto. Tako da generalno mislim... Jaka tema za kurac.
Ma mi smo bili okej, okay, onda Zola bio tu, uvlačio mu se u bulju, pokušavao da priča, uvek brvi prilazio, ako je samo meni pa mi je zanimao. Tako da je tako da je stalno pokušavao da ima kontakt. Dobio je pitanje tako da mali čovečuljak nije smeo u facu da mu kaže što priča ovo kad on nije tu, lako je kad neko nije tu da osoliš i da pričaš. Nema šta da solim. Ja čak kad su me pitali, kad su se pomirili, rekao sam da neću da komentarišem ništa da ne bi bilo budalo. I dok je on bio tu, on je mogao da kaže sve ovo što govori sada, na pitanjima gledalca. Bilo ko od ovih ljudi, ukoliko su imalo ljudi, a vidim da nisu i dobronamerni, mogao je bilo ko da me odvede sa strane i da mi kaže, s obzirom da je pričao, s obzirom da je pričao da... Kako čujem, s obzirom da je pričao da... S obzirom da je pričao da radimo na ozbiljnim stvarima, mogao je bilo ko da dođe da mi kaže jer je to nečiji život u pitanju, pre svega moj koja sam imala trombozu. Nije to poenta, poenta u tome da ste vas dvoje bolesni, druže. Ima oca, ali kao da ga nema, računam da ga nema. I znao je kroz šta sam sve prošla u životu i sve sam mu pričala napolju i kakve sam traume doživljavala posle toga i postporodnu depresiju. Ako je neko bio u stanju to da ćuti, zarad čega ne znam, a da ne pozove mene, pa ja bih najvećeg neprijatelja pozvala i rekla slušaj, tako i tako stoje stvari. I što niste rekli sve to? Ne, ja to nisam znala, ja da sam znala. Marko kaže za njih, Marko kaže za njih, kako su znali, ne ti. Šta nisam rekla, ja prva rekla da je tako da to govori o vama kakvi ste ljudi, s obzirom da niko od vas nije došao. Si znala ti da on kupuje mirsto? Neće da prizna to sama sebi. Evo kaže da nije znala. Naravno da nisam znala. Kaže da nije znala. Još Milane, kleo mi se svakog dana u majku sam. Ja sam mu rekla, ti ovo radi zarad realitija. Njegova majka, to jest njegova tetka, bliznakinja od njegove majke, sestra rođena i umrla od najgore bolesti. I on se kleo, ja sam mu jedan krst poklonila sa Ostroga, pošto sam ja dobila isto Ostrog krst od tate. Njemu sam dala taj za sreću, crveni, posle nove godine, ili za novu godinu da ga sreća prati. On je non stop ljubio taj krst. Možete da vratite snimke i kleo se svako i ole svesno, ako poljubiš krst i zakuneš i kažeš i izgovoriš za novu godinu, za bilo kad, da ti se majka razboli i da se sve najgore desi sutra i njegovom detetu i njemu i njegovoj majci, ako na bilo koji način kupuje mir i ako mu nije lepo odnosno sa mnom i ako ne planira budućnost. Pa svako bi poverovao. Koliki idiot možeš da budeš, a znam koliko voli majku. Isto tako i tetku volao najviše na svetu jer je on odrastao sa majkom, tetkom i bakom. Da se tako kuneš na monstruozan način, konstantno jer neko nema poverenja u tebe. I uvijek smo mi govorili da nemamo poverenje jedno u drugo. Naravno. Ali zamisli da te neko gleda u oči i da se kune i da ljubi krst i da priča, da saznam da nikad u životu da, mi, da ne budem srećan, da mi sve u životu bude ovako, onako, da dobijem ovo, da mi majka dobije ovo, da prođe još gore od tetke. Znači, kleo se, vratite snimke i pogledajte. E, samo da, evo ovako. Ja se ne bih sad uopšte bazirao na ovome što govori Bebica. Apsolutno, to da neko voli da igra reality, Zola, voliš i ti da igraš reality, vole i ostali ovdje elitari da igraju reality, nego je ovdje neka druga tema u pitanju. Ja reality, izvini, Lakiću, samo to što se tiče reality-a. Ja reality da igram, ne bih ga igrala na svoju štetu. Ne bih dozvoljavala da pravim žrtvu od njega, ne bih ga polivala, ne bih radila neke stvari koje sam radila, nego ako bih igrala reality, ja bih igrala u dobrobit da donesem dobro sebi. Vi pravite decu zbog reality-a. Da se dodvorim narodu na neki način. Kada bih igrala reality. Ja sam u njega bila zaljubljena, to jeste zaljubljenost je odavno prošla. Ja sam njega volela, on mi apsolutno uopšte nije bio deo reality-a, on mi je bio iznad svih ovih ljudi, čak sam ga svrstavala posle moje porodice i u moju porodicu, tako da nijednom nisam igrala reality, osim ako osjetim da radi neke stvari za reality-a, pa mu to kažem, pa on nastavi dalje i onda izvuče sve najgore iz mene, znajući jer jedino je on taj koji može da izvuče onakvo ponašanje, onakve moje postupke. Ali to veoma svesno i perfidno radi. Radio.
Videli ste i sami da smo, znači, 10 dana, 14-15 dana, ni do kakvog konflikta nije došlo, jer mi nije dao za pravo da pomislim i da posumnjam u njegovu ljubav. Bio je posvećen meni, bio je posvećen našem odnosu, sasvim smo normalno funkcionisali. Miljana, on čim je izašao, kum ga je pokupio na njegov, on je odmah okačio story, idemo, kumara moj. Mislim, pa naravno, ljudi moji. Naravno, pa to se videlo po njemu, valjda. Državno se pomirio zbog 10 piva. To je dobro njemu kao čoveku, kakav je, na što je sve spreman, da je spreman da radi... Mislim, napisao bi već ako se tako oglašava. Drži se Miljana, ja sam bilo šta zna da ćemo preneti. Miljana, imamo neke novine ovde. Imamo apsolutno neke novine. Ako je neko spreman da se kune u rođenu majicu, a zna i da ljubi krsti, da se krsti onako, non-stop. I ako je neko spreman da zarad kupovine mira radi na nekim ozbiljnim stvarima kao što je pričao, onda je on monstrum čovek. Sad dolazim na to, Miljana, samo trenutak. Ovako, apsolutno i dan pre nego što će ući, Zola je ona osetila njegov ulazak i plakala i rekla je samo da ne uđe, ne znam kako ću podneti njegov učešću u realitiju. Vrlo dobro znamo njihove brodolome i ono što su imali iz prethodne sezone kao i ove sezone. Idemo na reklame, vratit ćemo se brzo. Lakić kad priča reklame.